Božo, ono što je važno, sala je bila prepuna, ali ono što je važnije od toga, to je moj lični utisak, da je ostvareno jedno jedinstvo čovjeka na sceni i publike. Da li ste zadovoljni? Kako da ne, naravno. Ja sam i u razgovorima pre početka predstave iskazivao nadu da će to i da se dogodi. I to se i dogodilo zaista, zato što prosto monodrama je zaista jako težak žanr, gde je gluma sam na sceni. Ukoliko ne uspostavi komunikaciju sa publikom, makar u razmeni energije, a ja idem čak i više od toga, znači direktno sarađujem sa njima, onda može da se desi u stvari jedno ovako divno veče kako je meni bilo večeras, a mislim i publici. Naravno, publika je uživala, to je i pokazala čestim aplauzima, gromoglasnim smehom i tako. I to glumce svakako raduje, daje mu snagu i naravno inspiraciju. Kako da ne? Upravo ta povratna sa njihove strane feedback meni daje, taj feedback daje meni u stvari krila i daje mi tu neku povratnu energiju da ja istrajem u svemu tome i da dajem maksimum u svemu tome. To je vrlo inspirativno za glumca, jer u suprotnom ne bi bila takva predstava kakva je bila večeras. I ne samo večeras, nego moram da napomenem svaki put kad ja dođem ovde, što samo pokazuje da Pirot zaista ima odličnu publiku. Sjajnu publiku koja zna da isprati iskrenost glumca na sceni pre svega. Nije na meni da govorim da li to bilo dobro ili loše, bilo je iskreno. Kada je nešto iskreno i kada vide da postoji zaista to publika pravi, prepoznaje, tako, naravno. Publika to prepoznaje i to nagradi na kraju, i ne samo na kraju, nego i tokom predstave. Kako se glumac osjeća tokom predstave, kad počne predstava? Verujem da postoji tu, ma koliko puta bili na scenu, a trema postoji, ali onda, to vas pitam, kako se tokom predstave čovek osjeća kad polako osjeti taj kontakt sa publikom? Da, postoji ogromno uzbuđenje. Trema već ne postoji u tom pravom smislu reči jer je ogromno iskustvo i za mene, ali ta jedna odgovornost koja se zove tim uzbuđenjem, u stvari, to je ta odgovornost koju čovek ima, naročito pred ovoliko brojem ljudi. Znate, nije sve jedno izaći ni pred 50-ak ljudi, ni nešto govoriti i biti im interesantan i držati im pažnju, a da ne pričam kada je u pitanju masa od 600, čak i više ljudi, koliko je bilo večera, se šalimo, večera da ih ima 2-3 hiljade, toliko je meni izgledalo zaista da ih ima. Tako da, negde postoji ta vrsta uzbuđenja na početku, ali kada se u samom startu skopčamo, a to se desi upravo u samom startu i u početku, kada se skopčam sa publikom, kada vidim njihove prve reakcije, onda je kasnije sve lakše i lakše i ja onda prosto, što bi se reklo, onako metaforički plivom kao riba u vodi, znači potpuno sam svoj na svome, onda je scena moje prirodno okruženje, radim to onako kako osjećam u trenutku, ima dosta improvizacija, to mi se jako i dopada što mogu da improvizujem u ovakvom žanru, a i to publika voli na kraju krajeva, zato što postoje ljudi koji čak i više puta gledaju jednu istu predstavu koja nikada nije ista. Kako je nastao Made in Hollywood, odnosno Made in Hollywood? Da. Pa on je nastao kao u stvari nastavak jedne sage o Rokiju. Postoje pet nastavaka, publika imala prilike da pogleda na ovom festivalu predstavu Povraćaj iz Haag, to je prva predstava gde se pominje Rocky, ovaj lik. Znači, vidite koja je njegov put od greškom biva uhapšen u Haagu, bude tamo, pa onda u predstavi putovanje kroz gusto granje, nakon izlaska iz Haaga, on otvara turističku agenciju, ide po svetu i onda objašnjava te razne destinacije, da bi evo ovo puta pričao malo kako je promenio puno zanimanje i ostalog se sad uhvatio i za glumu i za kaskaderstvo. Zatim ima još nastavaka, sve moguća misija kao nastavak četvrti i peti El Mudinho, gde je možda i vrhunac u stvari njegove kreacije.